koje vekova... Osveštanjem vinograda, rezanjem slavskog kolača i urezivanjem i zalivanjem vinove loze vinom, u mnogim vinogradima danas je tradicionalno obeležena slava Sveti Trifun. Takvu tradiciju preko dve decenije neprekidno neguju i u Melencima, u udruženju vinogradara i voćara Peskara, nastavljajući tako običaje svojih predaka koji su Svetog Trifuna poštovali na ovaj način vekovima unazad. Kišni dan na salašu Branislava Rešina, gde je ovo udruženje svojevremeno i osnovano, nije bio nikakva prepreka. Šta više, 40-ak članova se raduje kiši, jer prema verovanjima godina će biti rodna. To je odličan znak, ne dobro, to je odličan znak, znači da nije izmrzlo, da će biti grožđa, hvala Gospodu Bogu. Kao što vidimo, evo naša sva loza u Melenskim vinogradima ostala je nepovređena, što daje nadu i daje znak da ćemo ove godine imati jednu uspešnu godinu, rodnu godinu grožđa, a time i samo rakije i vina. Nakon obrednog rezanja slavskog kolača, kumstvo je od Branislava Rešina preuzeo Vojislav Imbronjev. Evo ga, jedno šeka. Ajde, svako dobro vam i vašoj porodici. Sledi osveštanje, pa rezanje i zalivanje loze crvenim vinom, da bi joj se simbolično vratila snaga posle duge zime. Bogu molitva mi spasi, duši naš ja. I postoje divni običaj, divna verovanja vezana za današnji dan, za svetog velikomučenika Trifuna. Pa evo, dok su danas možda mnogi ustali iz kreveta onako prilično možda uznemireni što je kiša, što je loše vreme, vinogradari i opšte poljoprivrednici u većini krajeva Srbije će se radovati danas. Zbog čega? Zato što se veruje da ako na današnji dan pada kiša i ako je vreme kako je danas, da će biti veoma plodna i rodna godina. U nekim delovima Srbije postoji čitav, da kažemo, jedan divan običaj. U nekim krajevima su čak i trudnice na današnji dan izlazile, pa su tako isto prilivale čokote lozom, da bi isto tako ti čokoti bili veoma rodni i donosili veliki rod u vinogradima. Evo vidite da nam prosek godina nije baš idealan ovde i zato apelujemo i pozivamo sve mlade da se vrate svojim običajima, da čuvaju ovo. To nije više po meni ni slobodan izbor, već je to naša obaveza. Da nasledimo ovako divne običaje koji su zastupljeni širom naše divne i lepe zemlje. Ova zima pak bila je blaga i svi se nadaju da će tako i ostati. Ali da bi sve ovo imalo smisla, i mladi bi trebalo da ostanu na selu. To jest stvoriti im uslove da imaju razloga da ostanu. Ja ovde gajim konje, a vinograd je samo tako da se družimo, da imamo gde da izađemo. Radimo na time, Melenačkim udruženjem vinogradara, radi na tome na osnivanju i prikupljaju što više mladih vinogradara, s tim što sada radimo na tome da pokrajina je raspisala konkurs za dodelu sredstava. Konkurisat ćemo, već smo podeli zahtev za dodelu vinove loze besplatno, da podelimo mladim ljudima, da ih privučemo, a da bi ih privukli, također ćemo tražiti od pokrajine i od države da nam omogući glavni put koji se zove kroz vinograde Sokačić. On se ne zove Džabe Sokačić, Sokak je na ulicu, a on je tu da se skroz postavi put. Ako bi se put postavio, onak ljudi mogu biciklo da idu, autom da idu, da prave vinograde da sade, da prave vikendice, a to nam je jedini cilj da ostavimo mladim ljudima da oni to prihvate i da nastave što dalje. Nekada je svaka kuća u Melencima imala po 100-200 čokota vinove loze, kazuju nam meštani. To je bilo za lične potrebe, za uživanje tokom zime. I danas je slično, barem ovde. Velika ulaganja, velika ljubav, bez neke značajnije zarade. Hoće li Sveti Trifun ili neki drugi ovozemaljski faktori uticati da se to promeni, nadajmo se. Država tvrdi da je uz IT, vinogradarstvo, najbrže rastuća grana.